Dana bi te dovela u red. Pa bi videla. Ja znaš, samo da si mi čerka. Sredila bi te za mesec dana bi bila, kao bubica bi bila, za primjer bi bila devojka. Ja da ti kažem. Evo ova, mala. Evo ova, ovdje što leži krevetina. To bi te ja naučila odmah. Znaš kako, za mesec dana bi te dovela u red, bila bi za primjer devojka. Da, pa ćeš da vidiš ti. Đubre jedno bezobrazno. Vagon sudova juče sam oprala od ovih, ti ideš da sereš i da lažeš. Čka ti matera, ne znaš šta da pričaš pa lupetaš. Maš, đubre jedno, ne, ja se ne stidim svojih godina, matera, ali ti treba da se stidiš svojih godina, na šta ličiš i šta radiš sa sobom. Da. U tim godinama. Bro, u tvojim godinama, perem sudove, pička ti matera za tobom što sedeš i što jedeš govna. Teško ti što opereš dva tanjire, šerp, uzela si čiste, a lepo ti je bilo kad uzmeš čiste. Pa ćeš da izmišljaš i da lažeš.